I pozdrav svima i dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Danas igramo Cafe Owner Simulator i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali prošli put, tako da idemo odmah u gameplay. Ok, evo nas, znači idemo Continue i nastavljamo tačno tamo gdje smo stali prošli put, kao što sam i rekao, da vidimo dokle smo stigli, koliko smo napredovali i sve to. Ok, ovo nam sad učitava. Inače, ljudi moji, ovaj klip možete da gledate u 4K, znači sada snimam ovo sve u 4K, tako da nadam se da će kvalitet biti još bolji. Ajmo da vidimo. Dok smo mi stali, čekaj, stani. Da, rekli ste mi u prošlom klipu da ovo nisam stavio u struju, ja mislim da ovo ne treba uopšte u struju da se stavi, ovo ovde. Tako da imamo sad dva radnika, što je it's a very nice man. A mi sada, ljudi moji, morat ćemo ovo da prodamo, ok. I mi vraćamo pare ovako. Čekaj, imamo. Da. Ok. E, sada, ove stolove ćemo sada pomeriti. Znači, tipa stavit ćemo ovde. Čekaj, imamo ovako. To je to. Moramo malo da sredimo. Jer oni stolo su i na džabe zauzimali mesta. Ovo mora da ispravimo ovako. Znači, da imamo... E, to je to. Ok. Ovaj ćemo isto pomeriti i stavit ćemo ga tipa... Čekaj, imamo... Ovako. Ok, jel mogu li ovdje poslije da prođe ovako? Ja mislim da mogu. Kupit ćemo još. Čekaj, samo da imamo ovdje i ovako. Aha, ovdje ne može zbog ulaza. Ništa, ajmo onda ovako. Ovako. I ovako. Ok. Dobro, za sad nekako ovako ima dosta mesta, tako da ajmo da otvorimo ovaj... Restoran naš. Otvoren je restoran, možete da dolazite slobodno. Čekaj, kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš, bre? What the fuck? Ne znam kako se zove ova druga. Dobro, nema veze. Što evo niko ne dolazi, jebote? To je to, konačno da neko dođe, brate, mili, znači... Jebote, ono, smorio sam se. Ha! Ili možemo mi nešto da naručimo odavde, a? Možemo, gle ovo, jebote. What the fuck? Mi možemo ovo da naručimo. Nice. A čekaj, što imamo još ovamo? Čekaj da ugostimo ovog. Dobar dan, izvolite. Šta želite? Op, čekaj. Sorry, pizza pepperoni. Može, naravno, pizza pepperoni. Evo ga, to je to. Sedite tu, odmarajte. Ugli, ja sam zaboravio da imam ovdje 100. Ha, nice. Ok, ovo će da spremi to. Dobro, ok. Sad će, prijatelj, želite nešto da popijete? Ne želite. Dobro, sačekajte. O, nova mušterija. Dobar dan. Sushi. Opa. Okej. Evo ga. To je to, sačekajte. Okej, sprema se. Ovo već stiglo. Nice. E, vidite kad imamo dva radnika kako sad bolje ide ovo. Sorry, prijatelju, ja moram samo da počistim ovde. Nadam se da se ne ljutiš. Sorry, brate. Mora da bude čisto. Ovaj se ovamo. Ha, nice. Pa dobro, nema gde ovde više da sedi. Ha, to je to. O, ne, seri, kako ste brzi, je. Već stiglo je, evo. Evo, izvolite sushi, prijatelju. Izvolite. Tako je. O, sorry, izvinite što čekate. Pizza pepperoni. Okej, pizza pepperoni. Sad će... ovo je već jeo. Okej, ostavio mi pare. Brate, mili. Nice, brate, ovo mi je ostavio baš bakšiša dosta, jebote. Ha, it's a very nice man, hvala ti, prijatelju, dođi nam opet, imamo novog gosta, okej, to je to, da imamo šta želi ovaj, izvolite, šta želite, lazanju želite, opa, it's a lasagna, man, sad će lasagna, samo sedite tamo, odmarajte, okej, ovo je gotovo, lasagna, za kog, ne, ovo je pizza pepperoni. Pizza pepperoni, to je za vas, jel tako? Jeste, izvolite, a vi čekate lasagnu, okej, čekaj, ovo mi je ostavio pare, $10, ha, nice, brate, ova secka ovde, dobro, morat ćemo nekog da zaposlimo ovde na kasi da radi, to jest ovde da usluži ove, šta, pizza pepperoni isto, what the fuck, šta je ovo sa pizza pepperoni, čoveče, samo pizza pepperoni pa pizza pepperoni, čekaj, ovo mi se... dobre. Brate, osjeća se kanta, jebote. A jedu ovde, ono, what the fuck, man. Ista, sad čekamo, brate, koliko se sporo sprema ovo, jebote. Šta je ovo, lasagna? Da, brate, koliko pizza se brže sprema. Pa isti gore levo kako brzo ovo ide. Okej, šta je sad ovo? Pizza pepperoni. Ne, lasagna. Sad ću, gospodine, čekaj, evo, iza tebe, lasagna, izvolite. Dijemo šta želi ovaj.
O, i ovaj traže lazanju. Brate mili, pizza pepperoni, to je za vas, jel tako? Izvolite. Opa, level 4, it's very nice, man. Okej, okay, evo da pare da pokupimo, to je to. Lazanja se sprema, gospodine, želite nešto da popijete? Ne želite? Dobro. Imamo novog gosta, to je to. Ha, very nice, brate. Zamislite kad ovo bude sve puno ljudi, kako će tek onda ovaj izgledati. Ju. Šta želite? Sushi, okej, okay, sushi, stiže sushi. No problemo, op, čekaj. Sushi, okej, okay. Evo ga. Naručeno je lazanja. Lazanja je za vas, gospodine, izvolite. To je to, opa. Čekaj, pokupimo ovdje. $17, nice. Može. To je to, o. Imamo već novu mušteriju, čekaj, ovdje je pokupimo. 2612 imamo, nice, brat, imali smo koliko ono. Šta vi želite, pizza carbonara. Stiže. To je to. Čekaj da pokupimo ovo. Sushi. Sushi je za ovog ovdje gospodina. Izvolite gospodine. To je to. Prijatelju, pa ne baci se tu novine, ej! Gdje mi je on bacio novine ovamo na sto? Evo je slučaj da si mi opet došao, ej! E, treba mi da naručimo, brate, i neko piće, brate. Iskreno, jer niko ne naručuje piće, ali trebali bi i to da isto da imamo. Okej, okay, stiglo je. Čekaj, vidimo što je ovo. Pizza carbonara. Okej, okay, izvolite pizza, prijatelju. Prijatno. Da vidimo što ovaj želi. Dobar dan, gospodine. Šta želite? Lazanju. Okej. Okay. Lazanja stiže. Naručeno je. To je to. Gle, ovaj mi baci ovdje novine. Strašno, brate. E, čekajte, prijatelju, samo ja da počistim ovdje. Nadam se da nemam ovdje pacova, brate. Znam izdođe mi pacov tamo, brate. Ovo ima da pobegnu i svi iz restorana. Oho, ovo je jeo. Okej, okay, čekaj, pokupimo. Hvala. To je to. Dobar dan. Šta želite? Pizza carbonara. Brate, mili, što ste navalili na ove pice? Samo pice jedete. Okej, okay, ovo je stiglo. Lazanja. Ide lazanja. Izvolite, gospodine, lazanja. To je to. Čekaj da počistimo ovdje pod. Kako moji radnici rade, pazite ovo, nema zajebancije s njima. To je to. Ovo je neki nov, brate, do sad nije bio nikad. Šta želite vi? Pizza pepperoni. Joj, brate mili je. Više sa pizza pepperoni. Ovaj gospodin je otišao, okej, okay, thank you. To je to. Čekaj da počistimo ovdje. To je to. Šta je sad ovo? Pizza carbonara. Nije to za vas, to je za vas, gospodine. Brate, pomešat ću vas na kraju, jebote. Ono, what the fuck. Šta želite vi? Pizza carbonara. Brate, bili! Samo pice, e! Ste provalili ovo? Samo pice, brate. Pizza pepperoni je za vas, gospodine, izvolite. Okej, okay, treba ovdje nešto počistimo. Ne trebamo. Okej, okay, to je to. Evo je neka gospođica dolazi. Izvolite, gospođice. Kako vam mogu pomoći? De, recite mi. Šta želite? Sushi, naravno, imamo sushi za vas. Imamo. Okej, okay, sačekajte samo, sedite tamo. E, možete da birate gdje želite da sednete. Možete ovdje, ovdje, ovdje ili tamo. Birajte slobodno. A, tu ćete. Okej, okay, hvala. Okej, okay, pizza carbonara je za ovog ovdje gospodina. Izvolite. Oho, $12, hvala. Šta vi želite? Sushi, i vi želite sushi. Stiže sushi. Okej, okay, to je to. E, ljudi, imate WC ako vam se prikenja, da znate, WC vam je ovamo. Ujebote, što ovdje prljavo, gle. Čekaj da počistimo ovo. To je to. Okej, okay, uzmemo pare. Šta je stiglo ovo? Sushi, a? Sushi jedan, prvo je za ovu gospođu ovdje, izvolite. Okej, okay, prešao sam task. Nice. Sad ću gospodine, sačekajte. Samo da uslužimo ovamo. Izvolite. To je to. Šta želite vi? Lazanju. Lazanja, stiže lazanja. Sekunda. To je to. Naručena je. Sprema se. Okej, okay, ovaj gospodin je jeo. Hvala. Ostavio mi tragove. Imamo neki skill, brate. Gdje tu nađem taj skill, brate? Pizza carbonara, stiže pizza carbonara. Okej, okay, to je to. Šta je ovo? Šta smo? Lazanja. Lazanja, stiže lazanja. Izvolite gospodine, lazanja. Čekaj, gle, ove pare nisam vidio. Če mi neko pokupi ove pare?
Brate, baš dosta posla imamo, iskreno. 57% nam je puna ova kanta. Treba bi malo da sredimo još ovaj... Sushi, sushi, može. Stiže sushi. Treba bi malo da sredimo još ovaj restoran, iskreno. Čekaj, bacimo ovo. To je to. Čekaj, imamo ovako. Bam, pizza. Pizza carbonara je za vas. Izvolite, gospodine. Vi čekate. Okej, okej. Jeste vi jeli? Još niste jeli. Po koliko sporo jedete? A, jeli ste. Hvala. Doviđenja. Imamo još jednu novu gospođicu. Izvolite, gospođice, ne pričate na telefon dok naručujete. Hvala. Sushi želite. Nikakav problem. Sushi stiže. To je to. Sedite tamo, odbarajte. Okej. Ovaj jedan sushi je gotov. To je za... ne, je za vas. Ko je došao sad? Ova ili ova? Mislim da je ova. Ova je došla posle. Poslednje, ili tako? Valjda, nemam pojma, jebi ga, brate. Obe su naručile sushi. Ne mogu da popamtim sve, brate! Ništa, ugostit ćemo još ovu i onda ćemo da zatvorimo restoran da sredimo. Okej, šta vi želite? Dobro, to je to. I ništa, sad ćemo ovaj... Sad ćemo da zatvorimo ovako, da niko ne dolazi, jer kad oni sada odu, onda ovaj, da sredimo malo. Da kupimo još nešto. Okej, izvolite sushi za vas, gospođice. Ili gospođo, ne znam da li ste udati ili niste. $5, najs. Nice. Doviđenja, dođite nam opet. Čekaj, moram da platim ovo. Okej, okay, platio sam. To je to. Šta je ovo? Aha, to je za vas, gospođo. Ili gospođice. Ne znam da li ste udati ili niste udati. I vama isto kažem to. Ništa, sačekamo samo da ovo ovde i ovo ovde pojedu i da napuste naš restoran i onda idemo ovaj da sređujemo, da vidimo šta ćemo to novo kupiti. Okej, okay, otišla je ova, to je to. Sad ovako. Okej, okay, moramo idemo na mail. Ovde, šta je ovo, brate? Family Cafe, brate. What the fuck? Šta sam teo? Čekaj da vidimo ovako, idemo. Meni. Sada ćemo malo dići cenu. Što da ne? Šta najviše uzimaju, brate? Ovo sve je level 5. Cheeseburger, hamburger. Double cheeseburger. Big Mac. Chicken burger. Nice, brate. Gledaj, šta ćemo sve dobiti? Hot dog. Nice, brate. To level 6, level 5 i level 7, brate. Nice, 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 nice. Ovo će biti zanimljivo, ljudi moji. Ovo će biti baš zanimljivo. Čekaj, hteo sam još nešto da kupim. Čekaj da vidimo samo. Logo, brate. Možda kupimo logo? Što je skupo, brate. Neka, neću da kupujem. Ajmo ovaj sushi. Uzmemo. Stavit ćemo u cenu $10. Uzet ćemo i ovaj sushi. On će biti $14. Pasta carbonara. Aj, stavit ćemo i to, pastu, to ćemo isto kupiti, stavit ćemo $8. Ajde, kokice, to neka bude $4. Okej. Ajde i sladoled. Ali kako kad ja nemam sladoled, brate, ovo? Za pravljenje sladoleda. Jel ima to negdje da se kupi taj za pravljenje sladoleda? Čekaj, vidimo. Joo, ili to ovo? $700. Evo ovo za kokice, 385. Nice, brate. Sad ćemo ovo isto postavimo. Čekaj. Da, za pravljenje kokice. Ha, nice, man! I rekli smo ovo za sladoled. Te ovo da stavim. Stavit ću ovdje. Tako. To je to, brate. Sad, da li ovdje još nešto da stavimo, još neke stolice ili ne? Nemam pojma. Ajmo da vidimo šta imamo još, ljudi. Šta možemo još kupiti. Čekaj, znači uzeli smo ovo za sladoled, uzeli smo ovo za kokice. Ovo nije loše da uzmemo, brate. Uzet ćemo ovako, postavit ćemo jedan ovdje. Okej, i stavit ćemo... Ovo, bre. I stavit ćemo jedan ovde i ovde. Također i ovde ovako. To je to. Nice! Nije ovo na sredinu, ali dobro. Nema veze. Ok, ostalo nam još $1282. Ajmo da vidimo šta još možemo kupimo. Što nam je potrebno. Imamo samo jedan šporet. Da kupimo još jedan šporet. Ne znam da li ćemo imati mesta. Nećemo to sad. Pa to je to za sad, a? Nećemo da trošimo pare jer nemamo puno. Možemo neku sliku da stavimo po $50. Ajde stavit ćemo neku sliku čisto da ulepšamo malo. Okej. Okay. Ajde stavit ćemo i ovu. Ovako. Ovde. Nice! Nema veće slike, brate. Ništa, ajmo da otvorimo restoran i da vidimo, možda će sada... čekaj! Su mi stigli ovi paketi? Ili sad ja to imam kao ovde u meni? Čekaj, vidim. Sushi? Da, ima, brate, vidite. Evo.
Ima, sad ne znam, ne vidite od mog facecama, ali ima ono što, novo što smo uzeli za, to jest za naš meni, tako da vidit ćemo sad da li će ovaj, da neko kupuje to ili kokice, na primjer, ili sladoled, pošto smo uzeli i to, sad imamo i to na meni. Znači, naš restoran se, ljudi moji, proširuje, što je jako, jako dobro. Dobar dan, dobar dan, šta želite? Pasta carbonara, e, vidite! Znači, ovo je prva osoba, ljudi moji, koja naručuje pastu carbonaru. U, ovo nema struju. Pošto ne kažete, bre. I ja sad ovo ne mogu da uključim. Zato što mi je otvoren restoran. Nisam uključio ovu struju, imao sam ovdje utičnicu. Jao, jesam budala, brate. Jebik. Oooo, dobar dan. To je to. Nice. E, ovo već stiglo. Pasta, carbonara, evo. Je li za vas pasta? Jeste. Izvolite. Prijatno, prijatno. Treba da povratim sad ove pare, brate, mili. E, što mi strelica na dole, brate, ovo za zvezdice? What the fuck, brate? Ocenite mi moj ovaj restoran, molim vas. Oceni mi poslije restoran, ako nije teško. Dobili smo novo, svašta novo. O, dobar dan, gospodine. Moment, stiže. Sedite tamo, to je to. Oho, stiglo i ovo. Okej. Okay. To je za ovu ovdje, gospođu. Izvolite. Doviđenja, doviđenja, dođite nam opet. Brate, koliko malo para daju, jebote. What the fuck, što ovako jeftino? Ja se pitam što ovako jeftino ovo sve. O, dobar dan. Šta želite vi? Pa što ste otišli? What the fuck? Pa ima mesta, prijatelju, da se sedne. Možda teo sladoled ili nešto, a ja, ovo mi nije uključeno u struju. Ej, jebik. Šta da radimo? Izvolite, prijatelju. Prijatno. E, mačka mi ušla neka. E, sorry prijatelju, ja moram sam da počistim ovdje. E, tako. Ništa, ajde ovako ćemo. Zatvorit ćemo ponovo sad restoran, jebi ga, sjebo sam se. Morat ćemo ponovo da zatvorimo restoran. Ništa, zatvaraj. To je to. Ništa, samo ovaj da jede, brate, i to je to. Jedan dolar, brat. What the fuck, man? Doviđenja prijatelju, dođite nam opet. Okej, okay, 5 dolara, to je to. E, čekaj sad. Daj mi ovu utičnicu. O ne bre, to cijelo jebote. E sad ovo da uključimo u struju. To je to. Nice, e sad ovo radi, brate. To je to. E, sad trebamo i ovo za kokice isto da uključimo u struju. Jel da? Da. Kada sam sad ovu utičnicu? Ne može, označava mi ovo. Ništa, ajmo, onda ćemo ovako. To je to. Okej, okay, jebi ga, vidi se kabal, oni ne vide odande kabal, tako da ono, GG. Ha, to je to. Ok, znači kupili smo ovo, ljudi moji, kupili smo ovo, vidjet ćemo šta ćemo u sljedećem klipu kupiti. Sada, za sad imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tamo 7 stolova. Vidjet ćemo da postavimo ovdje još i vidjet ćemo u sljedećem klipu još da kupujemo, jer će nam se svašta nešto novo otključavati kako budemo naravno napredovali, razumete? Biće ovdje bukvalno svašta, pa isti kako je sve posle stolice i ovo sve možemo da kupimo, možemo i ove lampe, znači... Samo kad budemo ovaj napredovali, tako da ono, bukvalno ovdje će biti svašta. Pa iste ovo, ovo će biti vrh, brate. Ovo već sad mogu da kupim. 500 dolara, brate. Pišite mi dole u komentarima da li da kupim to. Tako da, ljudi moji, ovdje ću završiti video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj!